zadovoljstvo i čast da organizujemo i ovu godišnju samopiju i grafike. 21. po redu, zaista možemo da budemo ponosni i kao Dom kulture i Pirot kao grad organizujemo uvijek drugo jedan ovakav sajam. I ove godine smo pripremili puno interesantnih stvari. Planirali smo da imamo one dečije dane kao i prethodnih godina, zbog toga smo i pomerali sajam za 7 dana, nažalost zbog gripa je raspust produžen, tako da ćemo smanjiti broj družina sa piscima, ali svi oni roditelji koji žele mogu sutra da dovedu svoju decu na druženju sa piscem Dejanom Aleksićem, koje će biti u 12 sati. Takođe imamo u nedelju i ponedeljak neke interesantne stvari za decu, tako da deca mogu doći i na novogodišnji sajam, naravno. Što se tiče drugih interesantnih stvari koje smo pripremili, svakako su večernje promocije knjiga. Imat ćemo svakoga dana po dve promocije knjiga. Od Vesne Dedić, Jelene Bačić-Alibić, imat ćemo Nele Karalevića, govorit ćemo od Hankiju i Nobelovoj nagradi. Zaista puno interesantnih priča i puno interesantnih događaja i verujem da će naši sugrađani kao i prethodnih godina i ove godine u punom broju doći i posjećivati ne samo samo knjige i grafike, nego i naše promocije. Zahvaljujem se i izlagačima, zaista ima puno knjiga na ovogodišnjem sajmu knjiga, imamo preko 20 izlagača. Takođe mogu da kažem da ove godine smo uspeli da, nažalost, ne dovedemo original Miroslavljevog Jevanđelja, ali s obzirom da je to teško da se uradi, možda ćemo moći nekad u budućnosti, ali za sad je teško, uspeli smo ove godine da imamo ovde na našem salonu knjige i grafike kopiju Miroslavljevog Jevanđelja. Takođe, tu može da se čuje o njegovom istorijatu i sve ono što je pratilo tu knjigu od 1180. godine kada je ta knjiga napravljena. Takođe, imat ćemo svakodnevne izvlačenje nagrada, onih dnevnih nagrada u vidu vaučera za povodom knjige na 21. salonu knjige i grafike, a na kraju planiramo da podelimo nekih 40 poklon paketa knjiga u vrednosti oko 7000 dinara. Zaista verujem da će ovo lepo vreme sigurno izmamiti naše sugrađane da dođu da prošetaju i da dođu ovde lokale, da nekih 10.000 ljudi koje prethodnih godina posete naš sajam i mi ćemo svakako biti zadovoljni ukoliko tako i budemo.